Dobar vam dan, dragi moji. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. Danas nešto vesimo. Jedno divno pecivo sa kajmakom. Znači, sa kajmakom ćemo nešto praviti. Najjednostavnije što može da bude, zato nemojte se plašiti testa i mešanja. Znači, zaista je to jako, jako lagano. Najprostije što može da bude, a jako, jako dobro. Testo zamesite od 300 ml mleka. Dodajte jednu kašičicu šećera. Stavite 15 g kvasca. Zatim stavite jedno 30 ml ulja. I stavite 550 g brašna. Zamesite fino jedno testo, glatko, mesite ga jedno 10 minuta da vam se ne lepi za ruke, znači dodajte brašno koliko da vam se ne lepi za ruke, a da ne bude tvrdo. Testo pokrite da poraste na sobnoj temperaturi 30 minuta, a onda idemo da radimo. Odvojit ćemo manje kuglice. Odvojit ćemo manje kuglice, približno bi trebalo da budu otprilike jednake. Posle 15 minuta idemo da obradimo naše kuglice. Znači pokrijemo folijom i krpom da se to ne suši. I sad ćemo to da razvijemo. Koliko god možemo tanje. Svaku namažemo sa milerama ili sa kajmakom. Ja ovdje imam kajmak, kuč. Imaju fantastičan kajmak. Thank you.
Evo, dragi moji, s ovim snimkom završavamo današnji recept. Pokazala sam vam novu ovdje hrskavu krajkicu koju sam ja najviše volila. Znači, ja volim te krajkice, volim to što je hrskavo više nego kad je jako mekano. A nije ni zdravo, kiselog mlijeka. Fantastična užina ili večera, napravite ili kad vam neko dođe, baš su lepi. Znači, divne pletenice sa kajmakom. Nemojte se uzručavati, nemojte se plašiti, vidjeli ste da to ništa nije teško, razvijete, uvijete, presečete i napravite pletenicu. Ispečete i to je, vrate, za pola sata gotovo. Eto, to bi bilo sve za danas. Mi vas pozdravljamo sa kanala Bakine kuhinje. Meni je danas malo bolje, ali ima ona, ali da. Ima i bit će još uvijek to, ali malo duže. Tako da, nećemo se malo poduže vidjeti. Neka nas sve Bog čuva, dragi moji. Neka nam da zdravlje, da budemo samo zdravi, da nas saštiti od bolesti. To je najvažnije u životu. Ostalo je sve prolazno. Ljubim vas. Svu sreću ovog svijeta vam želim. Čujemo se u 6:30. Hvala vam. Ako smo zaslužni, prijavite se, ostavite lajkić. I hvala vam na svima komentarima i podršci. Ljubim vas. Vaša bajka. Duše bakine drage.